Zdravo drugari, u današnjem videu pripremamo ove prelepe, premekane kiflice. Pogledajte samo koliko su one fine. Ostanite sa mnom da vidite kako se prave. Pripremimo 1 kašičicu šećera, 1 kašičicu brašna i 30 g sveže kvasca. Umesto njega možete da koristite i 10 g suvog kvasca. I sad u jednu manju posudu stavimo kvasac, brašno i šećer i sve prelijemo sa 200 ml prethodno pripremljenog toplog mleka. Dobro promešamo da nema grudica i ostavimo 10 minuta da se aktivira kvasac. Dok čekamo da nam kvasac se aktivira, razmerimo 800 g mekog brašna, 1 kašiku soli, pa sad sve to promešamo. Potrebno nam je 1 jaje i 250 ml mlake vode. Jaje odmah ovako razmutim jer tako će najbolje da se razbije. Onda dodajem aktivirani kvasac. Sipat ću još 30 ml ulja i onda sve mešati varjačom. Skinemo ovako sav višak sa varjače. Prelijem sa 10-20 ml ulja, malo ruku umočim u ulje da mi se ne zalepi baš mnogo testo i onda polako spajam sve sastojke u jednu loptu. Ako testo jako počne da vam se lepi za ruke, opet uzmete malo ulja. To su sve jako male količine. Prelijete i opet nastavite da mesite. Ukupno sam dodala 50 ml ulja. Ovdje testo nećemo dugo mesiti, koliko mu je samo potrebno ovako da se povežu svi sastojci. Pokrivam ga krpom i ostavljam da odstoji 30 do 60 minuta na toplom mestu. Dok čekamo da nam testo naraste, imamo sasvim dovoljno vremena da napravimo nadeve. Sad, ja sam ovdje stavila nekoliko vrsta zato što hoću da pravim različita punjenja i da mi ne budu sve kiflice jednake. Ovdje imam 100 g kulena i ovo je domaći ajvar koji je dosta gust, pa mogu da ga stavim više. I izmešat ću ajvar i kulen i to će mi biti prvi nadev. Ovdje možete da vidite feta sir koji sam naseckala na kriške i to će biti treći. Ovdje vidite salamicu, barenu kobasicu koja će biti treći nadev. Što sam rekla za ovaj da je treći? Ne, drugi, treći, prvi. Kombinacija topljenog sira i salame, pileća prsa, će biti 4. nadev i ovdje 5. nadev. Narendala sam malo salamice, sira, stavila sam kečapa i origana i ovo će mi biti 5. nadev. I ova smesa treba da je gusta, da nam ne curi iz kifli, ali nije dovoljno gusta, tako da ću da dodam još malo kečapa. Možete da dodate šta god da želite. Da se ogradim odmah od kečapa. Svih 5 nadeva je tu. Još ću malo iseckati ovaj sir da bude sitniji i to bi bilo to. Kada nam testo naraste, izvadimo ga na brašnom posutu površinu i sad tu samo ovako malo ove ivice ubacimo u sredinu i oblikujemo rukom prvugaonik. Od gore pospemo sa malo brašna, tako nam se okladija ne bi lepila. I sad razvlačimo. Dok razvlačite, možete nekoliko puta da okrenete testo kako bi razvlačenje bilo što ravnomernije.
Sad kad razvučemo ovako veliko testo, uzmemo maslac ili margarin, šta god da želite, direktno iz frižidera i rendamo na 2/3 testa. Rendamo 150 do 200 grama. Ceo nam nije potreban. Ceo ide na 1 kg brašna. Za kroasane ide mnogo više. Sad kad to uradimo, uzmemo ovu trećinu pa prebacimo ovako. Ispritiskamo da se zalepi. Tamo gde fali ovako možete malo da dodate. I sad ćemo ovu stranu, prvo da je odlepim, da prebacimo preko ove. Opet sve malo pritisnemo i isečemo na 3 dela. Uzmemo jednu tacnu, na nju stavimo malo brašna, pa stavimo prvi deo testa. Možete ga ovako još dodatno rukom oblikovati. Pa stavimo drugi deo testa. Pospemo ih brašnom. Stavimo preko najlon. Obavezno ovako stavite između. I sad uzmemo treći deo testa, koji može da ide ovako od gore. I njega pospemo brašnom. Opet stavimo najlon. Preko stavimo krpu, pa nosimo u zamrzivač 20 do 30 minuta. Izvadila sam testo iz zamrzivača i sada ću ga razvlačiti. Samo malo ovako gore dole, a onda levo desno. Stavljala sam testo u zamrzivač zbog maslaca, da kada budem razvlačila, maslac ne curi napolje. Testo razvlačim što više levo desno, zato što ću tako seći kiflice, ne na onaj standardan način kada je testo u krug. Kada razvučem ovako testo, sečem kiflice. Možete da krenete od sredine, od krajeva, kako god želite. Mogu da budu male, mogu da budu velike, mogu da budu minijaturne, kako god da je vama lepše i lakše. Ono što sledeće radim je da stavim nadev. Kombinovat ću pomalo nadeva na svaku kiflicu, tako da dobijem što više različitih. Ovo je onaj topljeni sir koji sam isekla. On će biti mnogo lep u kombinaciji sa šunkom. Tačnije ovim pilećim prsima, čuj mene šunkom. I sad umotavamo na standardan način. Malo povučemo i umotamo kiflicu. Kiflice zatim gusto slažemo u pleh. Moja preporuka je uvek da ovako slažete blizu kiflice, jer onda će one više rasti u visinu nego u širinu. Ovde će se između spojiti, a tako će i ostati mekane. Neće se napraviti opna okolo. Potpuno isti postupak ponavljam i sa drugim delom testa. Sad kad ih sve ovako poslažete, uzmete u jednu šoljicu malo vode i sad svaku ovako malo samo četkicom kao premažete, poprskate. Sad kad to završimo, uzmemo onaj najlon koji smo već koristili. Stavimo krpu i ostavimo da raste 20 do 30 minuta, ukoliko imate vremena može i 40.
I ove kiflice kada poslažemo, premažemo običnom vodom. I sad kada to uradimo, i njih ćemo da prekrijemo najlonom, opet onaj koji sam već koristila, preko krpa i ostavljam da rastu do pečenja. Kada kiflice odstoje, uključimo rednu da se zagreje na 200 stepeni. Skinemo najlon, umutimo jedno celo jaje, pa onda sve kiflice premažemo. Kada stavljate ovaj najlon, budite malo pažljiviji, jer hoće negde malko da se zalepi. Ako ga malo jače pritisnete, ja sam malo više ovu desnu stranu izgleda pritisnula kada sam stavljala krpu, pa se tu malo zalepilo, ali ništa strašno. Pošto premažem, od gore stavljam malo krupne morske soli, ovako malo od gore pobacam, pa gde koja padne, i stavljam malo susama. Oba ova može i ne mora po želji, a možete da stavite i semenke koje redovno koristite. Dok sve ovo uradite, redna se zagrejala i možete da nosite kiflice da se peku. Evo ih, ispečene, ko na suncu. Vreme pečenja 25 minuta. Pokrijem ih malo krpom, pa ću tek onda da ih poslužim. Još uvek su vrele, ali da vam pokažem ove male, predivne pufnice. Pogledajte samo koliko su one meke i predivne.